Well, little lady, let me elucidate here. Nobody wants to be a cat. Delta cat's the only cat. No fur is a hell, man. The lot is big enough on that feline beat. Everything else is obsolete. Ćao svima, hi everybody. Ćao svima, hi everybody. Nikada nisi bio kreativan, uvek kopiraš moje ideje, dobro. Tako. Ovo ću... Zato što si ti dobra, imaš dobre ideje, imaš, jako si kreativne i imaš dobre ideje. Slažem se, evo vidite, sunce prži, Darko stoji na brdu s druge strane, a mi smo posađeni ovde kao čunjevi i to je bila veoma kreativna Filipova ideja, tako da ja mislim da se ovde... Tačno vidi razlike između naših ideja, no, nije bitno. Samo da kažem, nadam se da ste skontali svi kako u svakim našim najavama ona kaže kako sunce prži. Kad je tako, stvarno uvek sunce nekako krene da prži kad ja radim najave. Ima i boljih glagola, a to je sjaji. Sunce sjaji, a mi se pržimo na betonu kao čunjevi posvećeni. Evo ovako, mi smo i ove nedelje bili vredni, je li tako? Samo ja. I ja. I ovaj smo bili vredni, pripremili smo vam mnoštvo zanimljivih priloga u kojima se veoma nadamo da ćete uživati, tačnije? Tačnije tri. Što lažiš sad? Od toga je jedan kao četiri. E, čuli ste. I ta je po meni najzanimljiviji, zato što ga naravno nije Filip uradio. E, da krenemo. Dakle. Čekajte, još ne krećemo. Samo da završim smeh. Završio sam. Dobro, da. Evo, ovo krećemo s prilozima. Dakle. Kulturno-umetničko društvo iz Bašeida i kulturno-umetničko društvo iz Metovnice, koja jeste mesna zajednica Bora. Sklopili su šta? Bratimljenje. Šta to znači? Pa znači da su se pobratimili. Dakle, da, jeste, upravo si i oni su se tih dana kada je sve to održavano veoma lepo družili, koliko sam ja čula, a radi se o tome da su tri kulturno-umetnička društva na neki način tamo u Boru se to obeležili. Ja ću malo da se javim fanovima. Ćao! Uvek mi prekidaš u sred moje veoma duboko umne rečenice. Autogram kasnije. Šta je sve posjećeno tamo? Posjećen je Zološki vrt, posjećen je Aqua Park. Šta je još? Rudarsko-topioničarski basen. Tako je, i u povratku svratili su do Smedereva, a naš Boba upoznao je... Jošu, veoma te loše služi pamćenje, dobro, tako da to je veoma zanimljiv prilog, vidjet ćete već o čemu se radi. Drugi prilog, jako mi je žao što moram da ga najavim, uopšte ja bih ga izbacila iz keta, jeste Filipov prilog. Pretpostavio sam, ali uzet ću ti mikrofona kratko da kažem šta sam ja to uradio, a to je... Crveni krst, yeah. Andreja je poprično sa Andrejom, Arnuš. I reč je bilo o akciji koja se održala na trgu, a dan pre ovog svetskog dana borbe protiv duvanskog dima, to je duvana, kako god, skupljali su neke potpise na trgu, bilo je zanimljivo, čak sam se i ja potpisao. I to je bilo to, ostalo gledajte u prilogu, neću ja sada dužim, ali krećemo sa trećim prilogom, a to je... Nažalost, Tanja. A to je... Tanja. Dobro, hvala lepo na lepoj najavi. A sada sledi Tanja! Hvala lepo na lepoj najavi. Dakle, kao što ste već svi upućeni, mesec juni, maturanti su uveliko završili sa svojim predavanjima u srednjim školama, ili tako? Tako je. A ono što vas čeka svakako jesu polaganje mature, polaganje prijemnog ispita, odabir fakulteta i ostalo. Ali pre toga, ono što je najzanimljivije jesu te žurke koje se organizuju po srednjim školama. Ja sam malo, imali ste prilike da vidite čoveka iz kadra. Čovek je ušao nama u kadar, tačnije iza nas. To ste sve imali prilike uživo da pogledate. A sad ste imali priliku da čujete vrlo nebitnu informaciju. Šalim se. Da. Dakle, ja nastavim. Ono što sledi pre svakog mučnog trena, tačnije mature i prijemnih ispita, jeste ta žurka kod koja me je Filip veoma lepo prekinuo. I dakle, svaka škola organizuje u svom dvorištu tako nešto. Ovoga puta, tačnije u petak, takvu žurku organizovala je i ekonomsko-trgovinska škola. Ina i ja smo između časova našli vremena da to zabeležimo. Popričali smo sa našom Andreom.
sa predsjednikom parlamenta i sa još par učenika. To ćete se naravno vidjeti u prilogu. Nešto da dodam. Nešto opet pametno slušajte. Tako je. Darko mi je rekao da ne zaboravim. Slučajno da kažem da od sledeće nedelje kreće specijali mature. To je tako da ćete vidjeti i moju maturu, i Andrejinu maturu, i Daninu maturu, i to je to. Da, ali propisat ćemo također i mature osnovnih škola. Da, osnovne škole. Kamera nešto pokušava da nam napravi. Ljubojinu maturu. I matura osnovnih škola, on misli da se ne zaboravila na našeg Dušana, ali to se nikada neće desiti. Tako je. Pozdrav, prilikom pozdravljamo Dušana, ćao Dušane. Pozdravljamo veki i topli, pozdravi sa sunčane... Sa sunčane... Sunčane Galatske. Da. I naravno častu Ketovce. A vi sad gledajte prilog. Prilog je tako, dok nas Darko snima. Ćao Darko. Da si na drugom kraju sveta, da voziš neka kola lepa, da si prvi, oh,